bez ustručavanja. Dobro večer, poštovani gledaoci. Dobrodošli u najnovije izdanje emisije Bez ustručavanja. Moj večerašnji gost je Dušan Dunđer iz Centra za službe bezbednosti, statičke bezbednosti Ruske Federacije. Dobro večer. Dobro večer. Evo, prvo da vam se zahvalim na pažnji, vama da vam se zahvalim na dolasku i na gostovanju u emisiji Bez ustručavanja. Hvala što govorite za moju emisiju. Hvala vam. Hvala i vašim gledaocima, kojima će biti mnogo što jasnije posle ove naše emisije, ako budu pitanja prilagođena aktualnim temama. Evo, nadam se. Evo, stvarno pošteno nazvana ova vaša organizacija Centra službe strateške bezbednosti Ruske Federacije. Zaista me nerviraju oni koji dođu sa različitim imenima instituta, centara i tako dalje, gde se ne vide da su ruski ljudi kroz ime, ali se kroz govor i kroz delovanje vide da su ruski ljudi. Pa dobro, jeste vi ruski čovek ili niste? Ne, ja sam srpski čovek koji se bori za srpske interese kako na istoku, tako i na zapadu. A jedna od mojih profesionalnih uzdizanja su bila i u Centru službe strateške bezbednosti. Pre tog sam bio na funkciji viceprezidenta NSB-a za jugoistočnu Evropu, a ovo je telo koje se već 23 godine bori sa međunarodnim terorizmom i visokim kriminalom, odnosno to bi bila korupcija, to je u stvari visoki kriminal. Ali Ruska Federacija u imenu znači da ste institucionalno vezani za naravno, Rusku Federaciju, naravno, kako tako? Da ne, nisam antiprotiv. Dakle, pored onih koji nose ruske bedževe, zastave, ambleme, vi ste jednostavno čovjek koji otvoreno radite za Ruse. Ne radim za Ruse, nego za čitav svet. To je jedna institucija koja se bori protiv međunarodnog terorizma i organizovanog kriminala. Organizovani kriminal, to vam je novi svetski poredak, to su ova dešavanja sad i tako. Hajmo na ta nova dešavanja. Šta se dešava u Ukrajini? Kako vi to sagledavate? Tragedija jeste za ukrajinski narod, ali i za ruski narod. A tragedija je za čitavo čovečanstvo, a ne za Ukrajinu. Međutim, stvari imaju neku svoju genezu. Još 45. godine je donešena odluka da se uništi SSR, ČSSR i PNRJ. I o tom niko ne priča ovde. Te priče Rusi napravili invaziju ili kako već krste to jednostavno nije istina. U Ukrajini od 2014. godine, od Majdana pa do dan danas, imamo zločine, nečuvene zločine nad čovečnošću, gde stradaju naravno Rusi. Svetska zajednica to posmatra 8 godina, ne preduzima ništa, svi su upozoravani i došlo je neko vreme da se crta podvuče. To se dešavalo 21. decembru mesecu, kada je Ruska Federacija jasno rekla da iznela svoje stavove od kojih neće odstupati, a to je potpuna demilitarizacija i denacifikacija Ukrajine. I još jedan zahtev koji neko iznese, da NATO mora da se vrati na dogovorene granice, odnosno da njegovo širenje bude dogovoreno širenje do 97. godine, odnosno morat će da se vrate iz tih zemalja gde su bili. I Rusija će ostati dosledna. Od tog koliko Rusija bude dosledna zavisi sudbina čovečanstva. Sada, posle godinu dana od te specijalne operacije, valjda bi bilo kome normalno prosečno obrazovanom čoveku trebalo bi biti jasno da je nacizam dostigao neku svoju kulminaciju i da se sada nalazi na jednoj raskrsnici, da će opstati ili će nestati. Ja se iskreno nadam da će nestati, jer sve ove što imamo pojave, vi ste
doktor, pripadate medicinskim naukama, znate sve šta ste iskusili za ove 2-3 godine. Ironija je da upravo zahvaljujući tom Centru strateške bezbednosti Ruske Federacije, srpski narod i svi narodi bivše Jugoslavije su bile upoznate za svim istinama koje nam čekaju, koje nas čekaju i koje su nas, nažalost, sačekali od tog projekta, nacističkog projekta koji je ušao u državni nemački protokol 2012. A to je taj, ne znam kako bi ga nazvao, da vam emisiju ne seku ili ne skidaju. Slovo. Projekat COVID 2019. Znači, sve smo znali unapred. Isto kao i ta aktuelna dešavanja sad u Srbiji. Sve ste to znali 6-7 godina unapred i šargarepe koje će biti ponuđene Srbima, s tim što smo došli samo do prve šargarepe i predali smo sve. Sada da kažete da je neko 45. projektovao raspad SSSR-a, ČSSR-a, odnosno Čehoslovačke i FNR-a, odnosno ove prve Jugoslavije. Dakle, to temeljite na nekim dokazima, to temeljite na nekim projekcijama, jer je vrlo lako da rekao neko je zamislio još 45. nešto što mi znamo da se desilo, to su raspad ovih socijalističkih federacija. Ko je zamislio, zašto se čekalo 45 godina da se ostvari to što kažete, da li su to neki istorijski procesi, što se nisu raspale federacije na zapadu, tipa Belgije, tipa Nemačke, tipa Amerike i tako dalje. Da pokušam da vam približim sve to, zato što ovde imate niz nekakvih analitičara, ne znam kako ih sve nazivaju, specijalista ili tako za geopolitička pitanja. Eksperti. Da, eksperti jeste za sve i svašta. I sada isplivavaju istine po njihovim saznanjima. U principu, najstarijem je kao 85. godina kada je predviđen raspad Jugoslavije. Međutim, to je površno posmatranje i izučavanje zato što nemaju elementarna znanja o funkcionisanju novog svetskog poretka, o širenju nacizma, odnosno nastavkom Trećeg rajha koje je prerastao u Četvrti rajh, nije se tako zvao, naravno, do potpune devijacije društva u nekom kulturnom ponašanju, a to su vam, izvinjavam se stvarno homoseksualcima, nemam ništa protiv njih zaista. Početak je bio 92. do 94. kada je preko Ujedinjenih nacija na inicijativu Svetske zdravstvene organizacije to oboljenje nazvano opredeljenje i svi su to prihvatili kao neku novu društvenu vrednost. Da se vratimo na tu 45. godinu. Još 43. godine imamo situaciju gde su ljudi, da ih nazovemo novi svetski poredak, jer tako moramo, mi imamo zablude pa delimo svet na Ameriku i Rusiju, što nema nikakve veze sa životom. Imamo centre zla, ali vekovne, i imamo neke centre dobra, koji su u principu bili i naivni kroz vekove. Vekovna težnja centara zla je bio potpuni raspad od, recimo, uništavanja SSR-a, raspodele na neke različite oblasti na tri dele, jer nije kao pošteno da oni kao zemlja budu toliki. A to je još i Napoleon krenuo u tu priču, pa videli ste svi jednu činjenicu od koje svi beže. Rusija nikad nije započinjala rat, ali ga je uvek završavala. Tako da svi pokušaj tih centara moći, odnosno centara zla, su se završavali totalnim fijaskom, tako i te 43. godine procenjeno da će SSR biti pobednik u tom ratu, pa su onda 44. godine iskrcavanjem i Normandiji došli i ti saveznici. Tu treba pomenuti i ti saveznici su bombardovali i uništili u Jugoslaviji sve što Nemačka ta nije uradila. Kada
pričam o tom, izvinjam se vašim gledaocima što idem sa teme na temu, ali da bi lakše shvatili sve te procese koje su se dešavale ovih decenija, morate znati neke stvari koje nigde nećete imati da pročitate i niko vam ne piše, niko vam ne priča o tim stvarima, neko zato što ne zna, neko zato što ne sme da vam to kaže. Te 43. godine naciste viđenije, školovanije su izvodili sa tih kriznih područja, vodili su ih u Argentinu, Latinsku Ameriku i naravno Ukrajinu. Šta se dešava paralelno s tim, da napravimo paralelu između naše zemlje, pošto nešto slično nam se sad dešava? 43. godine je ponuđeno Jugoslaviji, znači u vreme okupacije, ponuđen nam je ulazak u neku ujedinjenu Evropu. E sad gledajte simboliku svega tog, znači ujedinjena Evropa, UE. A mi 23 godine imamo nekakve, ne znam kako da ih nazovem, nekakve ljude na čelu države koji nas vode u neku EU, znači u Evropsku uniju. Stalno nam dajući sa šargarepe za kojima mi idemo, a i vučemo u ovaj naš narod i našu državu u propast. Sada smo dotakli i takvo dno, i duhovno, i političko, i intelektualno, i kako god hoćete, i sada svi iznalazimo nekakve krivce. Da se vratim na tu 45. godinu, bio je neki Alan Dulles, to je bio obaveštajac američki, koji je kasnije postao direktor CIA. Uslovno je njegova i doktrina, svi znate tu doktrinu, verovatno, Dulcesova doktrina, da će sav novac i svo blago ovog sveta uložiti da naprave ovakvu planetu kakva sad jeste. Znači, da sve ono što je smatrano skaradnim, zlim i tako u čovečanstvu, od pakosti, zlobe, narkomanije, ovih sada poznatih reality showa, da bi se iskoristilo za zatupljivanje naroda, a treba i da znamo svi da za 20 godina, recimo, pogrešnog obrazovnog sistema možemo da uništimo bilo kakvu državu, bilo kakav narod. I sve nam se to dešava pred očima, niko od nas ne preduzima ništa. Izvinjam se još jednom što idem sa teme na temu, jer ovde nas uče stalno, imamo recimo mozaik sa 1000 kockica, mi završimo nekakav fakultet, znamo 2-3 kockice i dajemo sebi za pravo da pričamo o nečemu. Nesvesni uopšte, nemajući spoznaju koliko mi u principu ništa ne znamo. Zašto? Upravo zbog tog obrazovnog sistema, sada se ne vraćamo na Napoleona od jakobinske diktature na ovamo, kada je obrazovni sistem trebao da zameni aristokratiju, odnosno ljude prave krvi preko kojih su se prenosila znanja. Pa onda imamo te doktore, profesore, fakultete, univerzitete i sve dalje u obrazovnom sistemu i došli smo u nekakvu situaciju u kojoj smo sad, gde u stvari znamo sve, a ne znamo ništa. I te 45. godine taj obaveštajac koji je bio većim delom u Ženevi, Rusi su mu, odnosno ruski obaveštajci su mu doneli neke hrizanteme ili tako nekako cveće i on je shvatio da je provaljen, pobegao je u Sjedinjene Države, kasnije postaje direktor CIA. Sada ću vam tu nabacati par stvari samo da razmišljate, da izučite pa da vidite koliko to daleko ide. Tada, te 45. godine, kada je zamereno upravo na njegovim aktivnostima i zašto Rusi nisu do tad potučeni, donešena je odluka o uništavanju SSR-a, ČSSR-a i FNR-a i zaključili su da oni nisu toliko sposobni da bi mogli da napadnu Sovjetski savez, pa je 4 godine kasnije, tačnije 4. aprila 49. godine, mislim, je formiran NATO. Ono što narod ne zna, bez obzira i na rat u Vijetnamu i tako dalje, prva
Aktivnost NATO-a je bila 1994. i 1995. na prostorima Republike Srpske, a kasnije 1999. bombardovanjem Jugoslavije. Ono što ne znamo, tad je donesen plan, 1975. godine, kada je urušena neka 12. uprava, tada su oni već razvili neki ACI sistem u Jugoslaviji, to je neka metodologija za utvrđivanje krađe, odnosno pljačke novca iz Jugoslavije. Prekinite me, vi slobodno ako samo je nešto neinteresantno. Ovo, ne, samo završite, pa imam jedno desetak potpitanja. Ok, i tada, recimo, svi ste čuli za DEA, 94. godine formirana DEA, zamislite, razlog je Jugoslavije, ne zbog nečeg drugog. I to telo koje se bori sa narkoticima, ono to preko tog tela je, niz godina kasnije, taj narkotik počeo i da se zadržava na našim prostorima. Tako da ima mnogo tih stvari o kojima nemamo pojma. E, šta se dešava 88. i 89. Dolazi do rušenja Berlinskog zida, je li tako? Rasparčavanja Sovjetskog saveza. I po tom modelu je rasturena i Jugoslavija. Planovi su donešeni o 75. godine, 85. definitivna plan kakav se i desi u Jugoslaviji, a bombardovanje je trebalo da usledi 98. ali je bilo 99. ali nema veze, ništa se nije radikalnije promenilo. E sad imamo nastavak svog tog rata. Tako a da. Ovo je... Dobra vam je taktika, nabacujete puzle, ne, da bi narod mogao ljudi da skocka. Misle da je to deo nekog mozaika, dok ljudi skupe te puzle, zaboravi se celina, a narativ je zapravo da vam se veruje. Jedan narativ jeste da je Zapad centar zla, da su oni imali agendu da nam nanesu zlo ne samo nama, nego i Rusima, da iza toga sve stoje neki centri moći i da sve ovo što nam se desilo, vi imate objašnjenje kroz bacanje tih puzli. Hajde ovako, osnovno pitanje vas pitam, rekli ste, postoje neki centri zla i postoje neki centri dobra. Ajde kratko. Ajde to, prvo tu ko samo... Ko je centar zla, ko je centar dobra? Ajde te, i taj narativ je pogrešan. Ta priča, mi znamo za neki Vatikan, London City i Vašington, je li tako? Ne znam, šta je to? Ne pričamo šta u narodu, odnosno šta kod tih eksperata... Teoretičare zavere i to ostalo? I, pa dobro, teoretičare zavere malo više znaju od ovih eksperata i tako dalje. I mi kažemo da je to zlo na zapadu, ajde da kažemo na zapadu. Mm-hmm. Ne shvatajući da recimo ta Amerika koja je sinonim zla, ona je samo eksperimentalni poligon nad koje sva zla na čovečanstvom počinju upravo u Sjedinjenim državama. E sad ću vam baciti još jednu puzlu, tu prvo počinje Hollywood, to svi znate, ograničenje brzine i niko vam ne priča o tom, svi pričaju o bezbednosti, to nikakve veze nema, to je uvođenje mozga u takozvano alfa stanje, vi ste lekar pa ćete razumeti šta pričam. I statistički i činjenično je da uvođenje takvog ograničenja brzine za posljedicu ima daleko veći broj udesa i daleko veći broj udesa sa smrtnim posljedicama, pogotovo lančanih udesa. Tako da, to su sve činjenice, to nisu nikakve teorije zla. A nisu činjenice, dakle, vi ste za vožnju bez ograničenja brzine, nek vozi kako ko hoće i pored škole da se vozi 120, ne razumijem? Ne, nemojte tako. Evo, imate kada je to započeto u Sjedinjenim državama, pričamo o svim eksperimentima na štetu čovečanstva. Pa vam zato sam nabacio tu puzlu da vi razmišljate. Odakle vam teza da se uopšte vrše eksperimenti, odakle vam dokazi da je Amerika uopšte eksperiment i zašto je, odmah sam rekao, narativ je centar zla je na zapadu, odnosno neka je i laboratorija na zapadu, ali je centar zla na zapadu. To je vaš konačni narativni vektor. Nije tačno. Zlo imate i u Rusiji, imate i u Kini, imate i u Japanu i tako. Tako da ono na što smo mi navikli na taj, sad je popularno,
taj narativ, jel, ili srpska priča, da je zlo tamo. Najveće zlo se čini nad njima. Prvo, kroz farmakomafiju počinje nad njima. Eksperimentima kao što je ograničenje brzine, eksperimenti kao zbog bezbednosti, pa nekako daj da stavimo pojaseve, pa onda da upalimo svetla. Sve su to ortodoksne gluposti koje ne počivaju. Alternativa je da se vozi bez svetala i bez sigurnosnog pojasa. Vi tvrdite da bismo onda bili bezbedni? A vi tvrdite da ste bezbedni. Da li znate koliko je ljudi stradalo upravo zbog pojasa u prevrtanju, u požaru i tako dalje? A zbog ograničenja brzine znate li koliko je ljudi? Kako ograničenje brzine? Ograničenje kontinuirano kada čoveka zbog nekakvih okolnosti ili nekakvog zakona, pa kažemo ograničenje je bezbednije i vozimo od 90 do 110 ili 130, mi uvodimo mozak u takozvano alfa stanje posle 15 dana, 10 do 15 dana vožnjom od nekih 10 km, mi uvodimo mozak u takozvano alfa stanje. A šta je to takozvano alfa stanje? Popuštanje koncentracije, popuštanje i prilagođavanje mozga da prihvati svaku informaciju ili narativ, jel? Ajmo na centre dobra. Gde su centri dobra? Centri dobra se nalaze u pojedinim službama bezbednosti koje su van kontrole ljudi koji upravljaju svetom. To sam govorio pre 7-8 godina, ugrozio sam stotine ljudi zbog toga jer sam mislio da to narod zna, nemam vremena da se bavim sredstvima informisanja ili tako da bi mogao da vidim šta je dostupno narodu, a šta ne. I onda sam zbog nekih mojih prijatelja nacrtao na tabli bukvalno kako svet i na čemu počiva, pa sam posle komiteta 300 Bilderberg grupe naveo i 50 multinacionalnih kompanija, što je pre 7-8 godina bilo suludo tvrditi, jel tako? Gde sam vam rekao da većina tih kompanija je pojedinačno jača i moćnija od bilo koje zemlje na planeti. Oni su isto na strani zla, jel tako? Pa nego na čisto. Pitao sam vas za centar dobra, možete li markirati neku instituciju, neku grupu, formalnu, neformalnu za vas? Locirati je geografski, možda geopolitički? Geografski locirati bi bilo nezahvalno. Geografski imate i u toj Italiji, gde je ujedno i Vatikan centar zla, imate i u tim Sjedinjenim Državama, imate u Rusiji, imate i u Kini, ako pričamo geografski. To su u principu većinom pripadnici službi bezbednosti koji su nekim sticajem okolnosti ostali na mestima, odnosno njih nije kreirao bilo koji centar zla, pa su se malo izmakli kontroli. Međutim, u poslednjih 20 godina su se oni dosetili šta je problem, pa između ostalog svima vam je poznata Francuska, koja između ostalog ima najkompleksniji sistem bezbednosti u Evropi, imala, to je takozvani DST, i svi predsednici koji su posle Širaka dovođeni su dovođeni da bi se urušio DST. A zašto? Upravo zato da bi se provodile te svetske agende, a sada se vratimo ne na narativ, nego na činjenicu. Prvi projekat pre ne znam koliko stotina godina je bio da na planeti ostane zlatna milijarda, pa su se ovde užasavali kad pomenete to. Pa je bilo teoretičari zavere i tako dalje, a onda imate pre dve godine javnu izjavu Vladimira Vladimirovića koja vam kaže taj projekat zlatne milijarde neće nikad proći. I recite slobodno sve što mislite, imate kontra argument, recite. Ne znam, to što je Putin, da li je rekao ili nije, ako nije rekao, želim mu dobro zdravlje. Ako je rekao, nek se posavetuje s nekim psihijatrom, mislim, predsednik države o tome da priča. Na planeti imamo 8 milijarde ljudi. Da se skupe svi ratovi u zadnjih 200 godina, nije poginulo ni milijardu. Ne znam kako i ko je mislio da ubije 7 milijarde ljudi i zašto bi se to radilo. Milijardu nas je bilo u prvoj polovini 19. veka. Jeste sigurni?
Pa tako statistika kaže. Koja statistika? Pa statistika koja se vodi, zvanična statistika. Nemate argument protiv jer nemate nezvanične podatke. Dakle, statistika kaže da nas je milijardu bilo... Doktore, ajde da ne pričamo... ...u prvoj polovini 19. veka. Da ne pričamo gluposti, doveli ste me, ako hoćete da čujete... Hoću, argumente. Kako god hoćete, argumente ću vam izneti. Taj projekat Zlatna milijarda postoji više od 200 godina i kako oni misle, a... Ako kažete da jedan Putin treba da poseti psihijatra, a sve informacije na planeti se sliju tu, jel možete to shvatiti? A onda mi sebi damo za pravo, gledamo tu Pink, nemam pojma, pročitamo nešto na internetu i mi smo kao nešto pametni, a nemamo pojma sa životom. Da li znate šta je 4+1G, ajde da vam ne skidaju to. Da li imate predstavu šta je to? Argumentovano da vam kažem, mislim, kako je to jadno i jeftino, odnosno koliko mi ništa ne znamo, a sebi dajemo za pravo da pričamo o tim stvarima. 74. godine, znači to je pre 30, koliko? Skoro 50 godina. Skoro 50 godina. U Ruandi je isprobana ta mreža. Jer znate šta se desilo? Uzmite, pogledajte tu vašu statistiku. 1.000.000 ljudi u 3 meseca najgrubljim, najodvratnijim oružjem je se ubijalo među sobom, ne znajući šta je u pitanju. Ne znajući šta je u pitanju. Od vaših medicinskih pomagala... Genocid u Ruandi je bio 94. ne 74. 94. izvinjam se. Od vaših... Pa, koliko ste na medicini imali strana o vakcini? Iz imunologije i mikrobiologije sigurno... Ajde, kažemo, desetine strana, desetine i desetine. Desetine strana, imali ste 17 ili 19 strana, ako ste specijalizirali nešto, onda ste imali malo više, veterinari su imali malo više strana od vas, a farmaceuti mnogo više. A to mi je pokazatelj zašto je u to vreme pandemije izuzetno mali procenat farmaceuta je primio to medicinsko pomagalo, jel, za razliku... Nažalost, od vas lekara koji ste sebi dali za pravo nauka, a bavite se 30 godinama protokolom Svetske zdravstvene organizacije i praktično izigravate automehaničare kada su ljudi u pitanju bez ulaska u njihovo stvarno biće, psihu i tako dalje. Nekada vi ste puno mlad doktor, imali ste seoske doktore koji su daleko bolje znali stanje zdravlja svog naroda nego mi danas, upravo zbog nametanja protokola gde vi više vremena provedete kucajući na kompjuter i dajući lekove kako su propisane protokolom i tako dalje. Ok, idemo na reklame, vrlo brzo nastavljamo razgovor. Bez ustručavanja. Ponovo smo u studiju KTV televizije. Hvala što ste sa nama i posle reklama. Moj večerašnji gost, Dušan Dunđer. Vrlo brzo ćemo se vratiti. Živjeli, doktore. Vraćamo se na koju hoćete temu. Interesantno je nego da bi pojasnili gledalcima, tu mora 1.000.000 drugih stvari da im se kaže, ne može ovako da spada. Nikakav problem. Moj zadatak je da vam vadim puzle i da vam kažem... Ma vadite, super, jer... I da ih analiziram. Kažete, Rusija... Evo, kažete, Rusija nikad nije započela rat. Ako pričate za Japan, i tad nije ona započela, nego Nemci preko... Evo, možemo da govorimo o napadu na Finsku. Možemo da govorimo o napadu na Tursku. Možemo da pričamo o Krimskom ratu. Možemo da pričamo o 18. veku zajedno sa Austrijom, takođe rusko-austrijsko-turski ratovi. Možemo da pričamo o X ratova. Rusija je velika sila, velike sile i započinju i završavaju ratove. Ta apologija... Rusije kao neke puritanske velike sile koje se samo brani i ima pravo na preventivni rat, nema pravo na preventivni rat, ni Amerika, ni Rusija. Ja se izvinjam, samo da vam kažem nešto. Jel znate kakva je povelja Ujedinjenih nacija 105 i 106 iz 94. i ne 94. 44. Da možda se napadne zemlja gde je nacizam. Da se napadne zemlja gde je nacizam. Gde je nacizam. A ko je arbitar gde je nacizam, a gde nije? Svaka zemlja može da kaže, aha, tu je nacizam, napašćemo tu zemlju. Ko je arbitar? Koja zemlja? Pa, na primer, Srbija može da locira koju god hoćete, Albaniju, kao nacističku zemlju, ima pravo da je napadne. I vice versa.
Ne može, tačno definisano poveljom, to može Sjedinjene Američke Države, Rusija i Kina i niko drugi. Oni su ograničeni poveljom, znači te tri zemlje mogu, njihova obaveza je da izveste druge dve zemlje. Pa tako, oni su i stvorili Ujedinjene nacije. Pa Kina nije, ova Kina nije stvorila Ujedinjene nacije. Ova Kina nije. Član je od 73. koliko znam. Tako je, tako je. Znači, što ne bi mogla Velika Britanija koja je osnovala, na primjer, Ujedinjene nacije, član je Saveta bezbednosti. Dakle, ne stoji ta teza. Ko je osnovao Ujedinjene nacije? Pa ko je osnovao? Pa nije, ne znate, mnogo malo znate, ja se izvinjam. Pa čekajte, Velika Britanija je osnivač Ujedinjenih nacija? Jeste, jedan od osnivača. Pa ja to sam upravo kažem. Pa da vam kažem nešto što... Kao i Jugoslavija. Molim? Kao i Jugoslavija, jedna od osnivačica Ujedinjenih nacija. Nije Jugoslavija, nego FNRJ. Morate znate nešto malo dalje, da se vratite od Ivana Groznog. Ivan Grozni, jedini titular na planeti, pričamo Božiji, odnosno u pravoslavlju nije bitno. A drugi titulari su Britanci, ali kako? Zahvaljujući Ivanu Groznom po piratskom pravu, odnosno pravu jačeg. A kako se to desilo? Ivan Grozni njima daje neko zlato, ne rusko zlato, nego slovensko zlato. Imamo niz pogrešnih znanja, odnosno učenja, pogotovo u 100 poslednjih godina. I uslov je bio, državni pečat je bio u Rusiji do 917. godine. Da li su Romanovi to predali ili im je Staljin predao, nije više bitno. I tada su oni dobili pravo titulara da prave carevine, kraljevine i tako dalje. A niko nije pretpostavljao da će oni činiti zlo, kao što su ga činili, jel? Nije mi jasno kakav državni pečat, Ivan Grozni, Božji zaslanik. Ivan Grozni, zlate, Božji zaslanik, jedini čovjek koji je imao pravo titulara da dodeli carstvu, kraljevstvu i tako dalje. Da, to pravo. Od... Mislite, zato što je bio rođak vizantijskih careva? Ne. On je to dobio od pravo od, ima arapsko ime, sjetit ću se, i on tad čini prvu grešku i ubija ga engleski doktor. Dakle, ajmo da ne govorimo o pravu koje mogu da formira carevine i kraljevine, ja kažem, a Rusija je počinjala i završavala ratove. Također sam rekao tezu da je, kao i Rusija, Velika Britanija, Jugoslavija, FNRJ, kako ste se vi izrazili tačno, osnivače Ujedinjenih nacija. Dakle, Rusija ne može da locira, da sama bude arbitar, da kaže ova zemlja je nacistička, mi imamo pravo da uđemo i napravimo agresiju. To je po vašem mišljenju ne može, znači uzmete povelju Ujedinjenih nacija 105, 106, 45, 46, pa ćete videti sve to zajedno što pričamo, odnosno što pričaju eksperti, ti kako se zovu, su gluposti ortodoksa. Znači, imala je pravo, ako je locirala u Berlinu, Londonu ili bilo gde, da izvrši i ratnu invaziju. Tako da, bespredmetno je pričati o tom, mislim, vama iz vašeg ugla je to tako, ko će biti arbitar. Pa ko je bio arbitar svih ovih godina od Vijetnamskog rata do dana današnjeg, do recimo Iraka, Irana, Sirije, Libije, Jugoslavije, ko je taj ko je definisao ovo što se dešavalo ovde? Velike sile. Da. One počinju i završavaju rat. Kao što sam rekao, ne može ni Amerika da bude arbitar, pa da kaže ova ima masovno oružje, njega ćemo da napadnemo. Pa kako je sve to radilo ovih godina? Pa jeste, zato smo i bili protiv toga. A i ovako Rusija ne može da kaže, aha, ovde je nacizam, sad ćemo da napadnemo. A šta je nego nacizam od oznaka do postupaka protiv svojih građana, kako se to zove? Ekstremisti. Ukrajina je nacistička država. Pa sada jest. A od kada je postala? Pa ja vam kažem, od 45. godine se rasadnik nacizma prebacuje tamo, zahvaljujući centrima moći. A iz Nirnberškog procesa, ko je suđen iz Ukrajine? Nije niko, a prebačeni su u Ukrajinu. I sada to buja. I sada, da ne pričamo da je drugi deo, druga hobotnica, drugi deo hobotnice vam je recimo Davos, a treći vam je recimo ta Svetska zdravstvena organizacija,
čiji ste sledbenici, pobornici, potpisujete, ne vi, nego država, gluposti koje se potpisuju, koje uništavaju taj narod. Tu, pošto bacamo puzle, da kažemo, država koja, čiji natalitet padne ispod 2,1 deteta, ta država je osuđena na odumiranje. Pa imate činjenicu, u Titovo vreme najniža cena rada, ne prosečna, mora da bude za petočlanu porodicu, što znači troje dece. Pa je onda došao neki Sloba Milošević, pa je onda bilo za četvoročlanu porodicu. Pa se onda mi oslobodili tog zla i sad imamo tročlanu porodicu. Pa nemojte, molim, samo malo razmislite svojom glavom, pa ćete doći... Pa evo, razmišljam i vidim i Putina u Davosu i vidim i Putina koji poštuje protokole Svetske zdravstvene organizacije. Šta? Ne, ja... Kobre poštuje. Nemojte, mislim, takve dezinformacije, zahvaljujući sredstvima informisanja, pucate ovde. Ja sam vodio ne srpske delegacije, nego sve delegacije sa ovih prostora, pored bivše Jugoslavije, vodio sam Bugare, Rumune, Turke, te 2019. da znaju narodi šta ih čeka za taj... Je Rusija finansirala Svetsku zdravstvenu organizaciju? Finansirala jeste, ali mislim da su prekinuli. Da li finansira? Finansirala, da. Da li... Sada trenutno ne znam, mogu da proverim u 5 minuta. Da li Rusija proizvodi vakcinu koju je Svetska zdravstvena organizacija uvela i u svoje protokole, odnosno odobrila njenu, da kažem, prodaju i van Rusije, pa i Srbija je kupila deo ruske vakcine. Jeste ili nije? Bilo bi dobro da pogledate Putinovu izjavu pre 2-3 meseca. Da se sve vakcine unište. Imate činjenicu da pored oligarha strade i ljudi koji su učestvovali u stvaranju vakcine VP. Da li je ko bio homoseksualac pa nije platio usluge pa ga ubili ili je nešto drugo u pozadini, do profesora Alekseja koji je dolazio ovde u Srbiju da ponudi da se u Torlaku proizvodi vakcina. Bio je i moj gost između ostalog. Pitao sam ga da li su počeli da vam umiru ljudi sa belim plućima. On je bio frapiran mojim pitanjem, zato što pored tog pomagala koje zovemo vakcina, imate i kompatibilnu 5G mrežu. To su vam teorije zavere. To nisu nikakve teorije zavere, to vam je nauka i to se dešava. Počeli su da im umiru ljudi sa belim plućima, a i pričali smo o centrima zla, pa imate i tamo jedan od tih. Tako da, ajde da vam ne pričamo o Putinovoj ćerci, šta se dešavalo, koja je verovala toj medicini i medicinskim naukama, pa je da bi pokazala da je njen otac, kao i Rusija, upravo prva se vakcinisala pa imala posledice, pa je lečena da snedavim, a pogledajte, potražite njegovu izjavu pre 2-3 meseca, a ako vas to bude interesovalo, reći ću profesoru Popare, da vam potraži. Ajde, drugo pitanje neka bude, rekli ste da NATO mora da se vrati na granici iz 97. godine. Ko će ga naterati? Ko će ga naterati? I kad su te granice dogovorene i zašto bi se dogovarale bilo koje granice neke asocijacije ako neke zemlje žele da budu članovi te organizacije? Ko može da im zabrani? Ako pričamo o bezbednosti bilo koje zemlje, pogotovo velikih sila, do sad ste imali unipolarni svet, od sad, odnosno od započete operacije, imat ćete multipolarni svet. Tako da stvari su vrlo jednostavno, ako vi ugrožavate nečiju bezbednost prilazeći nečijoj granici, pa morat će da se povinuje tim zahtevima njihova volja za tim da oni nešto budu u NATO koji će sutra da im pomogne, a svedoci ste svega toga od požara, poplava, kome je NATO pomogao, a te njihove članice su im plaćale redovno tu članarinu koja je sad na 2-2,5%. Tako da malo je naivno to pitanje, a ko će ih, to ćete
biti svedoci u narednom periodu. Pa, samo... Nekad su Rusi ulazili u Berlin, sada ne mogu da uđu u Bahmut, tako da ne znam ko će natrati. Inače, granice iz 97. 97. je bila prvi talas proširenja NATO-a zemljama bivšeg van dogovora. Varšavskog pakta. Pa, mislim, niko se nije ni dogovarao da ne mogu, niko se nije ni dogovarao da mogu. Jednostavno, zemlje su se usaglasile, mislim, na NATO i na ove koji su aplicirale da postanu članice, žele da budu, ušle su, ko će ih naterati sada da izađu? Rusi. Pa Rusi ne mogu da natere Ukrajince da izađu iz Bakhmuta, a kamoli Poljaki iz NATO. To su vam činjenice. Šta je činjenica? Da vam kažem šta su činjenice. Da. To su takve gluposti koje se pričaju u Srbiji da sam ja užasno, pogotovo od obrazovanih ljudi. Mm. Ne može Rusija da uđe u Ukrajinu, u Bahmut. Pa to je takva glupost. Suština priče u doktrini ratovanja, o čemu se radi? Recimo, u NATO doktrini sve što se kreće treba ubiti da se ne bi rizikovao život njihovog vojnika, njihovog pojedinca. Doktrina ruskog ratovanja treba sačuvati svakog civila, a i svakog vojnika sa suprotne strane i treba mu suditi, a očuvati i građevin. Tako da pričati o tom da Rusi ne mogu da uđu je zaista... Ste vi videli Grozni posle drugog Čečenskog rata? Ste vi videli na šta liči Grozni grad posle drugog Čečenskog rata? Da li vi znate šta je bilo u tom Čečenskom? To ta ruska doktrina da se čuvaju građevine i ljudi... Ja moram da vam ispričam neke stvari. Ljudi, svi znate, imate jednu i dve puzle i tako kreirate ceo mozaik, što nema nikakve veze. 2008. godina, rat u Gruziji, a sada ćete čuti i nešto drugo, pa zašto je odnos između Rusije i Srbije bio takav? Ta naša vlada, pre ove vlade, postojale su neke Stingerove rakete koje su navodno spaljene u Nikinci. Te rakete su se pojavile u ratu u Gruziji. To je prvi udar koji je trebao da bude na Rusiju i da se Rusija raspadne na tri dela. Tada je postojao neki čovjek koji se zvao Zlatko Malev, koji je došao da otkupi celokupni energetski sistem Ruske federacije. Pa i on je mislio da će u Gruziji Rusi da padnu, jer su NATO je toliko moćan, uništit će ih. Zbog tog je to dešavanje u Gruziji bilo, a i pokazatelj kakva je ta naša politička elita i šta mi to radimo. E sad, zamislite da li je ta politička elita mogla da pravi neki biznis sa tim Stingerovim raketama koje su trebale da budu uništene u Nikincima, ili mi je veliki brat rekao, e, to ćete da pošaljete tamo. A onda pričate o vladama koje prihvataju NATO sporazume, sve te vlade su dovedene od strane novog svetskog poretka. Tako, to je veoma naivno pitanje, neko nešto želi. Šta je to što smo mi ikad želeli u ovoj zemlji i to ostvareno od, recimo, od, ne od Berlinskog kongresa, nego recimo od Sanstefanskog mira? Šta je to što je učinjeno u Srbiji za srpski interes od tad do dana današnje? Navedite mi jednu stvar. Pa navedite vi. Ja ne mogu jer ne znam ništa pametno da je neko učinio za ovaj narod i ovu državu. Ne, ja samo kažem... Pa ne, pričate opet o Gruziji, pričamo, ne, ne, a ja vam pričam... Ne, pričam o Gruziji, ja pričam o Čečenije, kažem Grozni. Pričate da Rusi čuvaju ljudstvo i objekte, absolutno, a ja vam kažem, sećate se Groznog i drugog Čečenskog rata, Grozni je bio skoro sravnjen sa zemljom. Jeste, dakle, jeste, evo vam Bahmut sada je sravnjen sa zemljom. Dakle, ta doktrina je doktrina spržene zemlje, ovo više liči na Prvi svetski rat nego na neku specijalnu vojnu operaciju. To, vidjet ćete uskoro, ćete biti svedoci svega šta će se dešavati i u svetu, a ne samo u Ukrajini. Tako veliki pametni stručnjaci kao što su naši, evropski i svetski, treba samo pomole se Bogu da taj Putin poživi. Inače, odavno ne bi postojao ni London, ni Berlin, ni bilo šta. A to ćete... A zbog čega? Upravo pričamo o... Mislite o nuklearnom arsenalu?
ma nije samo nuklearni arsenal, pričao sam više puta na našim sredstvima informisanja, stvar se dešava neke 2014-15. ne znam kad je Condoleezza Rice bila u poseti Rusiji, gde je odvedena na kosmodrom, da joj se pokaže novo savremeno oružje za kosmičko ratovanje, a gde je otišla 1000 i nešto kilometara dalje od Moskve, pored njenih lovaca, jel, koje su u pratnji aviona, gde je ona umrla od straha. U taj centar, ali kasnije to je kao trenažni centar u Moskvi, su išli i neki pripadnici naše ambasade, a videli su sve to i po defaultu su morali svako da izvesti svoju zemlju, pa pretpostavljam i da je naš predstavnik, odnosno vojni ataše, izvestio Srbiju. Posle tog, kogod je u stanju da ispriča takvu neku glupost, on stvarno je za psihijatra, što dakle, kaže. Dakle, podtekst vašeg odgovora je Rusi imaju nešto. Nije nešto, imaju nešto svašta. Pa to, znači imaju nešto čega treba da se plašimo, znači nešto što nemaju ni Amerikanci, ni Britanci, niko, nešto što je toliko dominantno i moćno, da je to živa Condoleezza Rice umrla od straha. Pogledajte njen intervju, jednostavno, nemojte, pričamo bez veze da vam ja pričam. Pa čekajte, da Amerikanci to znaju, zar bi... Amerikanci to vrlo dobro znaju. Ali... ovako provocirali Ruse i ponižavali Ruse na terenu. Ko ponižava Ruse na terenu? Pobogu, ovo, da je ovo velika sila. Pa ja sam očekivao Ruse na granici s Poljskom za godinu dana, a ne da ne mogu Donbas da oslobode. Ljudi, kada je to počelo, uzmite, pogledajte emisiju, ne znam na kojoj televiziji, Aktuelnosti se zovu, ja sam bio prvi gost te emisije. Svi stručnjaci su pričali, će to potrajati 7 do 10 dana, eventualno 15 dana. Ja sam rekao, ovo će potrajati godinama. Zašto? Zato što pre tog ste imali eksperimentalne poligone u Siriji, videli ste sve šta se dešavalo, imali ste Afganistan, videli ste šta se dešavalo, ko je tu ponižen, Rusi ili Amerikanci, imali ste operaciju Bagdad kada je srušen onaj ruski avion od strane Turske, gde su svi živi prozivali i u ovoj zemlji i u svetu, u Evropi, te Ruse kako ne mogu Turcima ništa, a šta je bilo u pozadini? Oni su hteli da kazne krivac. Posle 2 ili 3 nedelje, nemojte me držati za reč, izvršena je operacija Bagdad od 4 glavna operatera, odnosno glavnog komandujuća u Bagdadu. Trojica su dovedena živa u Moskvu. Jedan od njih je priznao sve, pušten u Sjedinjene Države. To je bila 2015-16, više ne znam. Naravno, on je ubijen odmah u Sjedinjenim Državama, a isti dan se pojavio državni američki sekretar da to ne procuri. Mnogo tog je o čemu, nažalost, ovde ne znamo ništa, zato što nemamo objektivan izvor informacija. Svi navijački deluju i u Ukrajini, i u, naravno, to je u svakom ratu tako, i... Ne, meni samo treba logično objašnjenje. Ne, ja vam pričam o tim operacijama. Amerikanci su imali nuklearnu bombu, 45. bacili su je, pokazali su šta imaju... Japan je kapitulirao. Ako Rusi imaju nešto moćnije od drugih, što ne pokažu, rat će se zaustaviti. Zašto je, dakle, logično objašnjenje, zašto Rusi dozvoljavaju da, po vašim rečima, ova operacija traje godinama, jer to je poniženje za veliku silu. Velika sila voli da uđe, završi posao i ćao, doviđenja. No, nije to tako uopšte. Kad je počela operacija u Iraku, kad je počela operacija u Libiji, za koliko je Irak okupiran? Okupiran? Pa jeste videli šta je bilo u Iraku? Pa i koliko je ljudi pobijeno tad, pričamo? A čekajte, okupiran je za manje od mesec dana, je li tako? Nije tačno. Nego počelo je u martu. I trajalo? Trajalo je, ajde da kažemo, do maja meseca, je li tako? Pa nije do maja meseca, prvi udari su bili na... završeno je u septembru.
a nije završeno ni dan danas. Tako da, kad je počelo u Libiji, traje i dan danas. Su različiti interesi različitih zemalja. Nije baš to crno-belo. A jedno je kad velika sila stavi šapu na Afganistan je zauzet, isto takođe meseci su... Kako su otišli, kako se povukli Amerikanci? Održavanje mira i konsolidacije okupirane teritorije je nešto drugo, to traje decenijama. Da. To je za onako projekciju okej, da su Rusi ušli u Kijev za, na primjer, godinu dana, a da se bave Ukrajinom sljedećih 20 godina, to bi bilo u redu. I Amerikanci su se 20 godina bavili Afganistanom, ali da ne mogu da ga okupiraju, da ne mogu da sruše režim za godinu dana u Kijevu, to ćete složit ćete se da je to veliki gaf za jednu veliku silu. Jeste taktički veliki gaf. Do sve što ima od rezervi NATO i pričamo o zlom delu Zapada, ne potroši od resursa, znači ljudstvo, oružje i tako dalje, dotle će trajati rat. Dogovori idu sad krajem marta, gde će taj zapad, mislim, to što zovemo zapad, nije uopšte zapad, to je kao jedna hobotnica koja u većini zemalja, pa ima i u Rusiji, imaće mandat do septembra da se to okonča. Ne da Rusi okončaju, nego da oni okončaju ili se ide dalje. A to dalje nije dobro i za Evropu, jer jedan od prvih delova strateškog plana, to nije američki plan, inače to je britanski plan bio iz 2017. godine, ovo što se dešava u Ukrajini. Ideja je bila da se uništi industrijski, vojno, bilo kako, Nemačka. Ali ovo se sad uništava cela Evropa, ne uništava se Nemačka. Tako da imaćemo privilegiju da živimo u tom razdoblju kad ništa neće biti isto, vi ste mladi pa ćete sačekati i ovu godinu i vidjet ćete šta će se izdešavati samo u ovoj, a pogotovo u narednih, ovo je 23. jel, do 27. Pa ćemo se valjda, ako budem živ, pa ćemo se videti tako, pa ćete videti u kakvom ste zapravo. Da, obavio se idemo u septembru, da vidimo da li su tačne vaše procene, da će ono, plan Zapada trajati od marta do septembra. Ne, dobit će sad u martu mandat do septembra meseca da mogu da trče to i rade to. Pa onda će pustiti Ukrajinu niz vodu, šta? Pa morat će da puste ili Ukrajinu niz vodu, odnosno da se prizovu pameti, jer će onda Rusija biti primorana da deluje na način na koji vi vidite kako velike sile završavaju rat. A to je? Ali to nije dobro. S kojim kapacitetima? S kojim kapacitetima? Rusi su jedva mobilisali ovi novi 300-400 hiljada vojnika. S kojim kapacitetima misle da uopšte zauzmu Ukrajinu ili opet u podtekstu? Jeste vi bili nekad u Rusiji? Nisam nikad bio. A znate neko ko je bio? Znam, a da imao pristup, znate ljude, da. I imaju pristup ovaj... Nemaju, zato vas pitam. Šta vi mislite da je moguće ponovo ko stalje nekada da se mobiliše 3, 4, 5 miliona ljudi? Pa 3, 4, 5 miliona ljudi, ne znam, ali 2, 3 može svakog trenutka, kad god mu padne na pamet da uradi. Bez obzira šta vi mislite. Pa tih 300.000 ljudi... Mislim, to su Rusi sami rekli, pa oni nisu imali zimsku opremu za ovo što imaju sada za 300.000, onaj general ih je pokrao, a i to je lažna informacija. Ne, to nije lažna informacija, nažalost, u pitanju je moj dobar prijatelj koji izneo to, imao je posle tog moždani udar jer je pritiskan sa svih strana i to je 1.500.000 uniformi i to je to, ali to je deo onog što pričamo gde zlo postoji, pa postoji i tamo, naravno, ali to jeste činjenica i to stoji. Opet neko moje polulogično razmišljenje. Ta Rusija to može. Zar ne bi bilo logično? Nije fair prema ljudima koji sada ginu i sada ratuju. Dakle, govorimo o Rusima. Dakle, gurnuti, koliko se ratuje? 300 do 500 hiljada ljudi. Gurnuti 300 do 500 hiljada ljudi da ginu godinu dana, a možete da mobilišete 2 do 3 miliona da biste završili stvar, koji će isto da ginu. Sasvim je drugačiji način ratovanja sad od rata, od Drugog svetskog rata i tako dalje. U svim i ovim ratovima, setite se kod nas, kako, mada bili ste dete, ta 99.
kakav je to rat bio. David protiv Golijeta, jel? Pa dobro, potpuno gotovo nismo imali kopnenu invaziju kao što je bio Irak i Ukrajina. Pa nije mogla da bude. Invaziju, pa ne, i ne znamo ali, šta bi se desilo. Ne, ali pričamo o bombardovanju o činu, jer drugačije se ratuje. Potpuno je drugačiji način slažem ratovanja se. Sad i gde je kopnena invazija, odnosno živo meso, nema veliku ulogu u tom, nego upravo to oružje. Idemo na kratki blok reklama, vrlo brzo nastavljamo emisiju. Bez ustručavanja. Hvala što ste sa nama i posle reklama emisija Bez ustručavanja na KTV televiziji. Moj večerašnji gost Dušan Dunđer. Ajmo ovoj zlatnoj milijardi, dakle nešto ne ide po planu, ljudi je sve više, preko 8 milijardi, govori se o nedostatku resursa, da zemlja ne može da više dozvoli toliki rast ljudske populacije, a sa druge strane neki matematičari kažu da je krajnja granica 10 milijardi i da će se tu uravnotežiti broj umrlih i broj novorođenih. Sada, mislim, ta zlatna milijarda, šta je to zapravo? Pa to je jedan projekat, taj da kažemo tog zla ili novog svetskog poretka ili kako god. O čemu se radi? Radi se o jednom bezumnom činu ljudi koji imaju enormno bogatstvo i imaju svakakve ideje kao mi kad se igramo, gledamo te utakmice ili igramo šah ili ne znam šta već, tako se oni igraju sa čovečanstvom. Imate i svedoci ste, pošto ste pripadate medicinskim naukama, znate sve samo realno, sagledajte šta se sve dešavalo u poslednjih 100 godina i zašto su oni to osmislili, stvarno normalan čovjek to ne bi mogao da kaže. A da li nas ima svaki dan više? Ne, ima nas svaki dan manje. Osvrnite se samo na Evropu. Pogledajte kakav je natalitet. Svet kolika nije Evropa. Ne, ne, ne kažem, nego pogledajte to. Kažite mi gde se ljudi imaju mnogo veći natalitet od mortaliteta. Evropa je ostario Afrika, skroz. Afrika Azija, ima i nema. Jugoistočna Azija, ali zato u Africi vam recimo upravo ti, zovimo ih kako hoćemo, od Soroša do Klausa Schwaba i tako, od tih medicinskih pomoći, pa imate sve više umrlih, sve više ljudi. Ali imate sve više rođenih, dakle, pa statistika ali kaže preko 8 milijardi je ljudi, 90 i neke je bilo 7 milijardi, evo za, u stvari ne, 6-7 milijarde, koliko je, znači, bit će nas, za 5 do 10 godina bit će još 1 milijarda ljudi. Dakle, ali to vam kaže statistika koju su vam poturili da verujete to. Isto kao što su vam poturili, recimo, globalno zagrevanje. Imate 1100 naučnika koji tvrde to, imaju naučne studije koje kad laik pogleda, one su zaista tako. A imate 11.000 naučnika koje tvrde suprotno. A mi verujemo ovih 1100. Isto tako imate, više ništa nije skriveno. Pogledajte projekat Davosa, pogledajte. Globalno zagrevanje je činjenica. A šta je činjenica? Naučnici se spore to, samo da li je man-made, da li su ljudi prouzrokovali globalno zagrevanje, ili je to geološki ciklus gde se smenjuju, dakle, topli periodi, hladni periodi, a inače se planeta zagreva, pa to može svako da vidi kroz kretanje temperature, zima, leto, pa topljenje severne kape i tako dalje. Tu istu temperaturu pre 100 godina, pa ćete videti da je to samo jedna smena uobičajena kroz neko vremensko razdoblje i da to nije istina. Imate niz tih velikih teorija na kome se grdne milijarde vrte do tog zelene energije i tako dalje. Tako da nije to baš no, tako kao, pa i ta statistika. Ja ne znam kad ste bili u Africi. Ja sam često bio, recimo u Čadu, gde je jedna prosečna porodica pre 30 godina, kada su još bili pod okupacijom Francuske, imala po desetak, 11 dece, a sada nemaju po dvoje, troje dece. Tako da nije to baš tako kako vi vidite u statistici. Statistika vam je prikazana
na taj način imate laž, veću laž, najveću laž i statistiku. Znači, statistika je isto kao sredstvo informisanja za manipulaciju masama. Nije to pravi podatak. Dobro, ovo su brojke. Zato, brojke ne lažu, države se izbroje, koliko ima stanovnika, država sabere se. Izbroje, jer vi znate koliko ima država Srbija ovog trenutka stanovnika. Reći će nam, javit će nam, ali sigurno statistika. Negdje između 5 i 6 miliona. Pa nema ni 5 miliona, ali javit će vam. Javio vam statistički zavod 2016. godine, zvaničan statistički podatak, da 1.760.000 mrtvih glasova je glasalo. Statistički zavod Srbije, koji je relevantan i bio je dosta istinoljubiv. Ne znam da li su im smenili direktora ili nisu, jer tog trenutka kad je nama dao taj podatak, tada je zabranjeno da se iznose bilo ti podaci javno, a mi smo ga dobili crno na belo. A onda mi pričamo, a odmah je kasnije i predsjednik to priznao, ali je rekao 700-800 hiljada. A sada smo opet povećali i to glasačko telo na neki broj, tačan cifre, ne znam, ne pamtim, ali opet, znači, ti mrtvi su reinkarnirali i tako. Nije istina tamo i onakva kakva je mi vidimo. Ajde, pošto ajde, monopolišete izvore istine, recite nam kakav će to biti polivalentan ili policentričan svet posle ove specijalne operacije. Kako vi vidite svet u četvrtoj deceniji 21. veka? U četvrtoj deceniji? Da. Idemo na neki desetogodišnji plan. Ma gledajte, imamo dva plana. Imamo taj jedan što je kao na dobroj strani i jedan taj što je na zloj strani. Imate agendu 2030, ona vam je poznata. Ili tako? Upoznajte gledaoce, ne moram ja samo da znam. Ne, ne znam, da vama, izvinjavam se, vi malo više imate informacije, pa zbog toga se obraćam vama. Od prilike ovako bi trebala da bude ta budućnost. 2029. uvođenjem četvrte industrijske revolucije neće biti rođeno više ni jedno dete. Kako su to oni predvideli? S tim što vam moram reći, ta agenda je zamenjena umesto 2030, sada je agenda 2025 i mi smo je potpisali, mislim da je bio mart 21. ili 22. nije bitno. Ideja je sledeća, da putem i razvojem četvrte industrijske revolucije, gde ćemo mi biti eksperiment i mi smo prihvatili, naravno, da budemo taj eksperiment, da 29. godine ne bude rođeno ni jedno živo dete. Pričam biološki, prirodno i tako dalje. Kako će to ostvariti? Pa upravo razvojem tih devijantnih ideja o razvoju porodice, gde će porodica koja će imati roditelja A, B i decu koja će imati pravo izbora pola još od vrtića pa kasnije, a imate jedan, pošto doktor insistira na nekim činjenicama, ja ću vam reći ono što ste svi videli, bio neka robot Sophie, to je prvi robot koji je dobila putnu ispravu, bila je gost kod srpske vlade pa pre 5-6 godina, i kada su je pitali, kada bi se ona pitala za budućnost upravo do 2030. šta bi ona uradila? Jer znate šta je rekla? Pobila bi prvo sve žene, zato što su one neproduktivne i tako. I sad to je nekom smešno, nekom kompjuter lupa gluposti. A šta mi radimo pritom? Počevši od tih medicinskih pomagala, do te edukacije ljudi šta treba raditi, do dovođenja naroda, pričamo o našoj zemlji, a pričamo i o čovečanstvu, na rub egzistencije, socijalne egzistencije, znači gde se deca teško odlučuju na brak i na porod, upravo zbog cene rada koja nije dovoljna za dostojan život bilo kog
mladog bračnog para, a ne još i da izdržava decu, onaj koji je odgovoran, naravno, da će da razmišlja i o tom delu. Tako da, to je ideja tog zla. A to će biti učinjeno različitim kao virusima, ali uz pomoć te 5G mreže, malo pre smo pričali o belim plućima, umiraće ljudi sa belim plućima i u Srbiji. Mislim da čak ima i sad slučajeva. Tako nisam baš siguran, mislim da je prošle godine to bilo na Bežani ili ne mogu da se setim kojoj klinici. Biće korišćena sva sredstva onog trenutka kada taj ceo sistem bude homogen, znači cela ta 5G mreža i ta četvrta industrijska revolucija i ti vaši podaci koje smo prihvatili, Bože moj, nas ceo svet voli, pa smo mi prvi izdanak, nama je ponuđeno to, ali nam je ponuđeno kao pokusnim kunićima. Tako da... Dakle, vaša tvrdnja je da 2029. godine u Srbiji neće biti rođeno ni jedno živo dete. Ne, to je ideja agende. A pričamo, vi ste me pitali šta ja mislim. A ja mislim, jer neke stvari se dešavaju van političke volje ove zemlje, malo iza zavese, ja se nadam da će to dobro pobediti, a pošto sam danas očekivao neka druga pitanja za našu aktualnu situaciju, a ne za globalnu, pa smo zato krenuli... Deluj tako. Lokalno, misli globalno, polako prvo da rešimo ove. Znate kako je kod Srba? Prvo globalnim priču da rešimo. Znate kako je kod Srba? Trava nepokošena, ograda nepopravljena, ali Rusi i Amerikanci ratuju, da je prvo da vidimo to. Da, iznavijamo mi za koga da, ćemo. Da vidimo da iznavijamo. Pa ja se iskreno nadam da neće doći do tog i da će se to... I da će Srbija... Sad ću vam reći, ovo je moje lično mišljenje, da će Srbija biti oaza mira, dobrobiti i tako. Pa ja ću iskoristiti ovu emisiju da pustim ženi. Imam sad razlog ponovo da jurišam na ženu i da kažem, ženo, do 2029. nam je rok, moramo da rodimo. Morate pre tog pod uslovom da ne vakcinišete to dete. Mislim... Nećemo, evo nećemo, za početak nećemo, ali morat ću da ubrzam taj proces, evo, do 2029. valjda ćemo uspeti nešto da uradimo, makar 2-3 puta. Docu ti se šališ, ali ovo je suviše ozbiljno vreme. Pa mislim, koja zemlja možda pristane i kome možda padne na ideju da bilo u jednoj mesnoj zajednici ne može se roditi ni jedno dete, a kamo u jednoj državi? Kome, koja zemlja? Ko je to? Pa, živover nije mogo da predvidi. Da, Sanja, pa nije to, ni na psihijatrijskoj klinici nije moglo, ali to je ideja. Vi mislite da je Sofi iznala tu ideju zašto je ona nešto pametna ili to njeno razmišljanje ili su ti podaci ugrađeni u njen softver i tako dalje. Dobro, rekli smo o zlatnoj milijardi, rekli smo, evo, pitao sam vas o tom policentričnom svetu, ajmo sada da se bavimo lokalom. Mnogi vas vezuju za dostojne. Šta? Mnogi vas vezuju za dostojne, dostojni Srbije. Pa ne, ja dođem, budem njihov gost. Ajde, objasnite tu vezu. Nekada davno, kada je počeo da se ruši ovaj sistem, neki moji prijatelji su insistirali na tom da... Ja moram da počnem da pričam istine koje oni znaju, ali narod ne zna, pa će narod kao da se probudi. To je bila naivna ideja koju sam ja prihvatio, a prihvatio sam je onog trenutka kad je moj, nije baš najmlađi, sad imam još mlađeg unuka, primio vakcin. Za razliku od drugih porodica, moja porodica i moji prijatelji imaju decenijama privilegiju da sve kao tajne, oni prvo znaju i šta je dobro i šta je zlo, pa tako, recimo, većina profesora, doktora medicine koji mene znaju i moji prijatelji, niko od njih nikad nije vakcinisao svoje dete, a nažalost ima i onih koji su
pod pritiskom supruge ili klinike na kojoj rade ili fakulteta na kom rade, to prihvatili. E, to je bio vrhunac i tad sam počeo da pričam i stvari koje nisu smele da se pričaju i jednog trenutka mi smo pravili neke projekcije vezano za našu zemlju, a paralelno u našoj zemlji se odvijala takva tragedija za srpsku državu i srpski narod. Pričam recimo o nekoj 2012. pa kasnije. 7-8 meseci pre Briselskog sporazuma smo znali da je to sledeća etapa ove vlasti, odnosno projekat Zapada. Naravno, sa svojim prijateljima gde sam mogao, razgovarao sam o tom i tad smo doneli odluku da se sve istine ispričaju ovde. Tada mi je data jedna pozicija, to je jedan čovjek koji je albanskog porekla, sa Kosova je, da će mi ispričati istinu kako idu pregovori njihovih lobista i tih centara moći i dogovoreno je da se ispoštuje, išao sam lično kod tog čoveka da razgovaram, živi u Ženevi, i on je rekao, Dule, ispoštujte šta ste potpisali 2001. i bit će sve u redu. Znači, ovo se dešava recimo negde početkom 2013. Ja se vratim ovde i ispričam našima šta sve treba da se ispriča i oni kažu, šta je da se ispoštuje, ja im ispričam neki plan koji je potpisao iz iz G17, nije Dinkić, nego... Labus. Labus, bravo. Potpisali su sporazum sa ljudima iz Preševske doline da moraju nego se država Srbija obavezuje nekih kilometar i 600 i nešto metara autoputa prema Makedoniji i da se napravi magacin brašna gde će kupovati i naš narod, naravno i oni, po VP cenama to brašno. Naravno, mi to nismo ispoštovali, ja sam preneo taj uslov i oni su rekli, ma daj bre, kako to nema veze, i to je trajalo par meseci. Šta se onda dešava? Onda mene pozovu u Ženevu da mi ispričaju da ako mi ne ispoštujemo to, da će oni podići neki spomenik u Preševu, to svi znate. I kaže nam da naš Srbin iz Niša pravi taj spomenik, što je bilo suludo u to vreme. Ja dođem, prenesem tu informaciju ovde i ajde, pošto pričamo imena, da vam ispričam imena. To se sve prenese, naravno, našoj vladi, gde naš u to vreme bio je ministar valjda spoljnih poslova ili možda i ministar policije Ivica. Kaže, poručite meni, kao mi smo pravna država, kakav spomeni, kakvi bakrači, sve će oni to da sruši. Ma pričat ću vam pojedinostima, mislim, nema veze, ovako je ovaj kratak život, aj želj. I jedno možda mesec dana pred početak pre Briselskog sporazuma podiže se taj spomenik, podiže se spomenik njihovim nekakvim junacima, herojima i tako dalje. Tada naš taj ministar kaže, mi smo pravna država, mi ćemo to da očistimo. Naravno, ta pozicija iz Ženeve mi javlja, nemoj to da radite, niste još uvek možete to da uradite. I ja odlazim u Ženevu na nagovor jedne naše službe da probam da umilostivim njih sa Kosova i da li možemo da napravimo nešto. I on kaže, Dule, će to, ili ćete to da uradite, ili ćete potpišete Briselski sporazum
I imat ćete dve šargarepe, a sad i da vam ispričam dve šargarepe, jer mi stvarno živimo u stravičnom neznanju. Prva šargarepa je ovo zajednica srpskih opština, to je prva šargarepa. Ako narod ne prihvati to i elita koja bude vodila narod, bit će ponuđena druga šargarepa, a druga šargarepa je Republika Srpska da se pripoji Srbiji. Ja se vratim, ispričam to sve ovde. Sad službe bezbednosti reaguje na jedan način, političari na drugi. Oni sutra opet izjave, ili preko sutradan izjave, mi smo pravna država, neka oni postave, a mi ćemo onda da rasturimo to sve, jel? I dolazi par dana pred Brisel, zovu mene pod hitno da idem da vidim šta možemo da uradim. Ja zovem čoveka da ne idem džabe i on kaže, Duleće to, sad možeš da skinjete i gaće, sve ćete dati. To je bila 2013. 10-15 dana pred Briselski sporazum. Sve se to dešava. Žalosno je što smo uvek znali mnogo pre dešavanja sve šta će se dešavati i budući scenarijo znate, ovi odlaze tamo, potpisuju to, s tim što Ivica ovog puta bio malo pametniji, odnosno razmišljao malo više od sebi, pa je poveo i Jacu. I to se izdešava. Par dana kasnije, jedna jedina ozbiljna oružana formacija u zemlji, dolazi njihov načelnik bezbednosti kod mene i kaže, lako je tebi da se zezaš, putuješ po svetu, a mi ujutru moramo u Preševo da ruše taj spomenik. Pošto sam ja u kontaktu sa tim, sa tom pozicijom iz Ženeve, ja pitam, šta kaže, pa Duleće, to vi ste potpisali sve, sad možete pošaljati i komunalnu da se skloni taj spomenik. Ja to kažem, nemoj da idete džabe, se brukate, u 7 sati kad je trebala započne operacija, neće niko izaći napolje, sve je to bilo tako i sad zamislite, dignete takvu oružanu formaciju da rušite nekakav spomenik, spomenik koji je prebačen tu, ne znam, par stotina dalje, sve je činjeno da se ova zemlja ponizi što više i više. Šta se dalje dešava? Iduće ili 2014. ili 15. ne znam kad je bilo glasanje da li smo genocidna nacija ili nismo. 15. Te godine isto smo znali ranije, 6-7 meseci ranije, jedna žena iz Londona, drugarica je iz veselih studentskih dana sa jednom našom bivšom ministarkom iz Tuzle, pravi predlog rezolucije da je Srbija genocidan narod i Srbi genocidan narod. Šta se dešava potom? Znajući to, naravno, sve saopštimo kome treba. I oni kažu, Dule bre, nije to Titovo vreme, ne možemo mi tako, imali smo način da diskreditujemo tu osobu, da to nikad ne dođe do Ujedinjenih nacija. Međutim, nisu se složili sa mojom idejom i tako se ta rezolucija, odnosno predlog te rezolucije se šalje u Ujedinjene nacije. Ja odlazim u Moskvu, pošto je šef kabineta, ne znam da li živi ili nije živ, moj dobar prijatelj bio, Aleksandar Aleksejević, i čekamo, u to vreme je Toma bio predsednik, čekamo da pošalje zamolnicu da Rusija utiče na Savetu bezbednosti na taj deo. I sad da vas ne dajem, svaki dan mi čekamo i ja kažem, ljudi, nemoj da ste ludi, sada su sve karte otvorene, vidimo sve, nema, neće Toma to poslati. I dan pre tog, razočaran i on direktno pozove Vladimira Vladimirovića, koji se tad nalazio, ne znam da li je bio počeo rat u Siriji, nešto tako bilo, i saopšti mu to,
I sada svi znate onaj ambasador koji je kasnije ubijen u toj Americi, stavi veto na to da smo mi genocidan narod. Da bi sada, pre par meseci, posle izveštavanja dostojnih iz Moskve, naš sadašnji izjavio da je on lično Putina zvao na telefon. I slušajte, to je jedna od, od tih naših priča koje nikakve veze nema. Kakav telefon, kakav Putin, to nema veze s mozgom. Ljudi, ja bih voleo da vam predočim kako izgledaju ti sastanci kad bi to moglo. I da vidite, svi bi se jadno i bedno osjećali, ne u Rusiji, nego u bilo kojoj zemlji sveta. To je jadno, pogotovo sad govoriti o tom i nemati veze, a to je ono šta je nama Rusija pomogla ili nije pomogla, to je njegova izjava gde mi baš bilo onako. Šta se dešava potom? 6 meseci posle toga kad to nije prošlo, po hitnom postupku se u srpskom parlamentu usvaja zakon koji kaže svaka presuda Međunarodnog suda za genocid nije prihvatana. Pošto sam bio u poziciji da zovem sve čelnike tih službi, ja ih pozovem, ja kažem da ste svi bolesni u ovoj zemlji, jer znate kuda vodimo ovu zemlju. Pa nije, to je političko pitanje, nema veze s nama. Kakvo bre političko pitanje, ljudi, uništavamo ovu zemlju prihvatanjem tog kao zakona, sutra, ne daj Bože, osude Mladića, mi smo genocidan narod. Ne daj Bože, damo kvadrat Kosova, mi smo genocidan narod. Oni, kao, pa nije, vidjet ćemo i taj zakon prođe. Kao ne odnosi se na nas. Par meseci kasnije bude i Mladić osuđen. A da bi zapečatili, zabetonirali ovo sad u Ohridu, sad smo zapečatili. Mislim, uslovno zapečatili. Šta se dešava potom? Potom pričamo o vezanosti, pa sam se udaljio od teme, a sve je to vezano za njih. Samo moramo da napravimo kratku pauzu. Možda ste već spomenuli Ohrid, da imam par podpitanja i vezano za to. Da napravimo kratku pauzu, idemo na reklame, vrlo brzo nastavljamo priču. Bez ustručavanja. Ponovo smo u studiju KTV televizije, emisija Bez ustručavanja, Dušan Dunđer, moj večerašnji gost. Povezali ste više vremenskih tački, onako zbrda zdola malo, ali hronološki ste povezali 12. 13. 15. evo i sada 23. godinu. Stali ste kod Ohrida. Možete li, da li je Ohrid epilog, da li se tu drama završava ili samo jedan čin ove drame koju živimo? To je samo jedan čin, ali mislio sam, traja reklama još. Ne, sad smo u emisiji. Pa moram da vam dovršim ovu priču, pa će vam biti jasno i povezanost, pa ćemo se vratiti na Ohrid. Pošto vidimo kojim putem je sve to išlo, ja dobijem predlog da i dobije materijal za neke naše političare, da se da se preda to tužilaštvu i da neki ljudi, da se podigne optužnica protiv njih i da budu procesuirani. To je, to Popara seća datum, ja sam to zaboravio, pa kad vam bude gost, ubacite ga u mašinu. Mislim da je 2017. ili 18. nije bitno, i tada ne pravimo nekakav dogovor. Da bi znali da je to volja naroda, nešto što je dobro za ovu zemlju, trebalo je da prikupim 1% naroda, da kažemo jasno, mi nećemo da budemo pod okupacijom Brisela, odnosno Novog svetskog poretka, odnosno NATO-a, nego hoćemo krivce da izvedemo pravdi i da pružimo podršku tužiocu s kojim je napravljen dogovor da podigne taj optužni predlog ako bude dovoljan broj naroda. To traje par meseci, od naroda nema ništa. Ja boravim u Moskvi uoči neke nove godine
i zove me taj Aleksej, pošto oni imaju spisak patriotskih organizacija u Srbiji koje su kao patriotske, da vam ne navodim od radikala, SPA, SPS-a, pa do ovih novih što ih svaki dan i ja se iznervirao, kažem da ste bre normalni, jer vi mene zezate i srpski narod, ili vi to stvarno mislite tako? Bio je jedan, da su oni pokriti ili partija, nije bitno, tog momenta to je bilo u oči nekog Svetog Nikole, a tada je bio i ovaj gore gde Putin nije znao da je došao, pa je digao revoluciju dan danas, to je lobiranje koje je ušao je u protokol, zahvaljujući novcu, jel? I kaže, otiđi ti, formiraj nekakav pokret i da već jednom razrešimo to, a ja sam se zarekao kakva politika, to me ne zanima u životu. Ja se vratim tu, to je, ne, oni su bili pre 19. a ovo je za 19. i tu su bili neki naši čuveni profesori, doktori i ostali. I bio je jedan častan momak, zvao sam, mislim, Moma, nije bitno, neki Mom. Ja dođem, ispričam, deco, mora da uradite to, to i to, i ja se vratim za taj 19. Decembar tamo. Oni su umeđu vremenu formirali taj pokret i počinje priča vezano za, prvo je bila za Ustavni sud, a kasnije bila za Katanića. Umeđu vremenu taj zakon je zaživeo za genocid koji smo mi prihvatili, osuđen Mladić, i ja se vratim za Srbiju. Mi nismo okupili ni taj 1%, ni kasnije 0,5%. Dolazi neki septembar, oktobar i oni kažu, ali je dogovor bio kad ih okupimo, problem Kosova ćemo iz Brisela vratiti u Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija. I po prvi put bude učinjen presedan u oktobru mesecu. Bili su isto neki naši profesor, ma šta mislim krivo, bio profesor Škobalj na dodeli tog, bio vladika Joaniki i ne znam ko još bio, i oni pošalju unuka Feliksa Deržinskog, mislim da se zove Igor, to su njihove ikone bezbednosti. I kažu, iako ja nisam okupio taj broj naroda, oni će vratiti taj problem Kosova u Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija. I tada mi uruče jedan orden koji mi je najdraži orden, kao čoveku koji je najviše učinio za svoju zemlju. Mislim, to vam ponavljam zato što mi je više muka od tih što svi sve znaju, to je bio presedan i poštovanje, donošenje tog, i zaista posle 15 dana, i to je orden Feliksa Deržinskog. Inače, to je tvorac KGB-a. I posle 10-15 dana oni vrate to u Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija, a šta se dešava sa našim predstavnicima? Odma Brisel, pa odma Vašington. Ti zli Rusi ne daju da se sprovede taj plan o kome sad pričamo, a to je Ohrid. To je metod kuvane žabe ili kap po kap ili zovite kako hoćete, i to traje 20 i nešto godina. I Dobro, a ko stoji za onih šatora ispred Skupštine, ispred baneri, sve ono, čitao onaj cirkus koji se odigrava na ulicama, koji odbija ljude, takva vrsta ponašanja, bez obzira ideje koje oni pronose, način je više nego neefikasan, ljudi... Neefikasan, da, ali da li je najjači način? Jeste, a sad ću vam objasniti zašto. Da li ste vi ikad čuli u svom životu, u svojoj karijeri, da je bilo ko, bilo kad, u bilo kojoj zemlji sveta stao ispred najvišeg zakonodavnog tela? Nikad.
Ni u Srbiji, ni u svetu, nikad. To neko mora da dozvoli. Da dozvoli. A nemojte, nisam da, ja jače... Hoće da ih počisti, počistio bi ih za 5 minuta. Čim treba neka parada da se odigra ili neka druga manifestacija, nema ih. Počisti koga ih nema? Za 15 minuta, pa te šatore i sve ostalo. Kako nema? Sklonjeni su. Ma, nije tačno. Kad je bilo promocija onih poručnika i promocija Vojne akademije, policije. Nije tačno, bili smo tu. Mm-hmm. Pa evo, pogledaj, evo, sticam okolnosti, nosim telefon, pa ću vam pokazati. Mislim, ali to je sve zahvaljujući, gledajte, došli smo u ovu fazu, zahvaljujući mainstream novinarima, toj intelektualnoj eliti, tim patriotama koji se ili prave glupi, ili su stvarno glupi, ja ne ulazim u to, i tim ljudima koji su započeli svoje karijere u tim dostojnima i sad su vam čuveni političari, smešaju vam se iz poslaničkih klupa, a inače šta se dešavalo pred Skupštinom? 11,5 meseci vi stojite ispred najvišeg zakonodavnog tela u jednoj zemlji. To nikad niko ni u jednoj zemlji nije uradio, pogotovo u Srbiji. I to traje 11,5 meseci. Da li su šatori ružni? Pa jesu. Ali da li su mogli da budu bolji? Pa nisu. Zato što je to narod, to je narod i narodna skupština. Što znači jedina koja... kampovanje ispred skupštine? To nije skupština. Kampovanje, to vam je druga skupština, jedina legitimna institucija u ovoj zemlji od 16. juna 2020. do dana današnjeg. Svi i sve se čini da to bude prikazano narodu upravo na vaš način i da to, da se odbije narod od toga. Šta se ta dešava? Zamislite, recimo, imate inauguraciju predsednika. On stoji kao vi i momak za pultom na jednoj strani, a na drugoj strani postoji neka Irena o kojoj će verovatno istorija pisati i ona kaže, probaću da je citiram, poštovani narode, danas prisustvujemo lažnoj inauguraciji lažnog predsednika zahvaljujući vama što u svom konformizmu ne uđete i ne izađete i ne uzmete svoju slobodu. To prenosi RTS, minut i po to traje. Ne znam da li je snimatelj smenjen ili nije, ali se pojavi na dnevniku. Vi mi recite bilo kakvu manifestaciju predsednika, neki sveti čin, inauguracija, da neko stoji tu, a ne stotine ljudi, pa to ne postoji. Pa, mi se čini da neko zloupotrebljava te ljude koji tamo, ajmo da kažemo, pa kampuju. Tako su se izjasnili i neki ljudi koji su čak i govorili na njihovim, na tim njihovim tribinama. Dakle, ne razumem šta je cilj. Tamo su godinu dana. Šta, stvarno misle da su neka skupština, ne mogu da provalim. Oni misle. Da, ne mogu da provalim u logiku tih ljudi. Oni stvarno misle da su neka skupština, paralelna sa ovom zvaničnom koju imamo. Onda sam, ma koja je zvanična, bre ljudi? Ona nije zvanična, to je de facto i de jure. Ista priča kao sa Kosovom. Kosovo 23 godine sa milijardama koja je uložena nije dobila de jure do sad, do Ohrida i do ovog 20, kad je bio tamo u februar? 27. februar. Nisu dobili de jure, a onaj narod je de jure u neustavnom stanju od 3. do 20. juna u neustavnom stanju stvorena država, za razliku od onog, to je država, a mi ne živimo u državi, mi živimo u preduzeću. Neizlaskom i neprihvatanjem svoje slobode narod pruža kontinuitet preduzeću koje je prihvatilo sve od 2000. pa do dana današnjeg agende koje su na njegovu štetu. Tako da, možda je bilo dobro da me neko pita to, jer mi nikad niko nije pitao to na taj način, pa vam kažem, u zabludi ste strašni. Zamislite jednog predsednika države gde se pojavljuje desetina diplomata, obično ambasadora, koje odsnimaju svo to ruglo, jel, to gde narod kampuje, i predsednika koji polaže to na toj način, i narod koji ovo priča. A znate zašto? Zašto ceo svet to zna? Ali svetu odgovara da mi
zagnjurimo glavu u pesak i da čekamo da nam neko drugi očisti dvorište. A i Vučiću odgovara da kaže, evo vidite šta mi je alternativa. Ovi ispod šatre. On to kaže, ako on mene, to nikad nije rekao, niti smeo da pomoći. Ako mene sklonite, doći će ovi. Vidite, nisam razmišljao o toj njegovoj filozofiji, ali ne može on to da kaže baš Englezima, Amerikancima i Nemcima. Rekao sam im i do kad će trajati i kakva je uloga tog Escobara i kad će Escobar i oni preuzeti sve pologe i to sam im rekao. Sve sam jeste li vi bili u Orašcu, jeste bili u nekoj crkvi, jeste li proglašeni za nekoga vožda, kneza, jeste li dizali ustanak, je bila ta ceremonija ili je to opet spletka vaših neprijatelja? Ne znam kakav ustanak. Bili smo u manastiru Ravanic. I jesmo polagali zakletvu i jesmo po prvi put istoriji srpskog naroda doveli ljude druge nacionalnosti, druge vere da se poklone srpskim moštima. Ako je to loše, nisam kreator te ideje, sam to su ljudi kreirali, malo ishitreno je to bilo, jer trebalo je to sačeka neko drugo vreme. Jeste, to je sve istina. Šta je poruka tog političkog performansa? Vi kao neki vožd, ljudi oko vas, suporti manastira, šta je to? Koliko se razumete u ezoteriju? Ništa. E onda je glupo da pričamo, nećete razumeti. Poruka je taj narod koji je 16.6. formirao tu skupštinu, a 17. razrešio predsednika. To je jedino po zakonu i ustavu. Sve drugo posle tog je neustavno i nezakonito. Tragedija je da svi ti intelektualci, intelektualne gromade, osim onog novinara, ja sam zaboravio kako se zove, on je prvi i jedini govorio o tom, ja mislim, ne znam da li je politikolog ili pravnik, ali je čovjek, a šta ćemo sa 16.6. I stalno je na sredstvima javnog informisanja govorio o tom. Jer to je jedan presedan, je prvo da jedna država u kontinuitetu, ali nije država, nego je preduzeće, dozvoli sebi luksuz neustavnog stanja, da se ne vraćamo na to i kako je došlo do toga, ali bili smo u tom neustavnom stanju. I bio je taj narod koji je formirao državu Srbije, za razliku od prethodnog dela koji je bio preduzeće ustanovljeno 2001. godine, potpisnici svi oni iz DOS-a i tako dalje. Kada razjasnimo gledalcima, postoji država Srbija koju su formirali ljudi. Narod. Koji narod, ne razumijem, kako se zove taj narod? Srpski narod. Koliko ima tog srpskog naroda? Pa par hiljada. Mislim, tačno. Šta je sa ovim nama zaposlenima u ovom drugom preduzeću, nas nekih 5 miliona? Šta mi smo... U preduzeću? U Matrixu nekom, a vi trebate da nas oslobodite, a? Ne, da oslobode prvo sebe i svoja pokolenja. Mislim, vi niste svesni šta je urađeno za poslednje 23 godine. Sve za 100 i nešto godina od San Stefanskog mira pa do dana današnjeg, što nije mogao da nam uzme ni Nemac, ni Austrijanac, ni Britanac, ni Englez, dali smo mi sami, odnosno to preduzeće je dao. E sad, tu možemo slažemo i da se ne slažemo, da li je bolje živjeti u preduzeću i biti eksperimentalni poligon za svo zlo. Za čovečanstvo to je stvar izbora. Ili je bolje ovo. Ali ovo je po zakonu jedino. A to što narod... Taj zakon je valjda formirala neka skupština tog preduzeća. Taj ustav je formirala skupština tog preduzeća. Zašto se postavljate u poziciju arbitra da kažete aha, ovo je po zakonu i po ustavu, jer upravo po tom ustavu kaže se ono što je ustavno ili neustavno odlučuje Ustavni sud. Dakle, opet jedan matriks. Ne možete vi biti
arbitar i kazati, aha ne, mi smo da li narod, možemo ili ne par hiljada nas, mi smo Srbija, opet par hiljada nas, ne znam gde je Srbija po tim šatrama, a svi ovi ostali žive u preduzeću, oni su u nekim čaurama ko u Matrixu i služe centrima zla. Gledajte ovako. Imate pravo da gledate iz tog ugla, recimo. Pričamo o tom ustavu koje to preduzeće menjalo shodno potrebama Zapada za te 20 godina, jel? A onda pričamo po tom ustavu, tad koristimo taj ustav. Po tom ustavu je formiran taj narod, odnosno ta narodna skupština. E sada, kada je formirana skupština, ta skupština donosi 300 i nešto odluka. Uzmite, pogledajte, nađite jednu za koju tvrdite da je na štetu pojedinca, a ne države, i kreirate i novi ustav, jer to će ući u ustav, sad je u formi zakona ili odluka ili nije bitno. Šta? Da li je taj de jure ta skupština u pravu? Jeste vi u pravu iz preduzeća i svi ovi pametni što sad tandrljaju idu na oni na izbore. Kakve izbore kad vi u startu imate 2 miliona mrtvih koji glasaju? Pa ljudi, treba stvarno biti bolestan i pričati takvu priču. To je trčite na 100 metara, neko pretrčao 80 i sad vi onih 20 trčite. A osnovni cilj im je kad uđemo mi u skupštinu pa će nas glas da se čuje. Jel? A šta si ti uradio za svoje dete, za svoje roditelje, za svog komšiju, za svoj narod? Pa ništa. U pitanju su lični interesi. A u ovoj ideji nema ličnih interesa. Svi su smenjivi poslanici i odbornici na mesec dana. Predsednici opština, pričam neke detalje sitnije, do ministra koji se menja na 6 meseci. A sada, i da taj narativ o nekakvim izborima, da jednom ispričate narodu istinu, kakve političke nauke, kakve gluposti, višepartijski sistemi, demokratija, ljudi, jesmo bolesni bre, od Cezara koji uvodio konja u parlament, pa do dana današnjeg je ista priča. I vi sad pravite neki izbor, pravite predstavu za narod, narod se tu nešto pita, pa onda taj narod koji se pita nešto, pošto je već u ličnim interesima duboko, jer najbolja profesija u Srbiji, a i većini zemalja, je biti političar. I imate samo ljude iz pozicije, opozicije, i oni 30 godina prave budale od svih nas, uništavaju i upropašćavaju tu državu, a i svakog od nas pojedinačno, i mi kažemo idemo na izbore, a u startu znamo da ćemo ih izgubiti. Odnosno, ući ćemo mi u parlament i imat ćemo sekretaricu vozilovozača i tu počinje i tu je kraj priče. Ono što je možda greška u ovom delu je što su donešena neke dve uredbe ili verovatno će to biti i u ustavu, da niko ko predstavlja narod nema politički imunitet, niko nema benefite koje su imali do sad i niko nije nesmenjiv. To je nešto što ne odgovara bilo kom ko misli da je politika najunosniji biznis, a jeste bio do sad i tu je okej. Dobro, nosite tu značku, kakva je to značka? Ne znam sad koja mi je značka. Imate ih više, ne? Imam više, naravno. Koja je sad ta? Ova je od Centra službe strateške bezbednosti FSB-a Ruske federacije. Aj, kažite mi, pošto pretpostavljam da imate nekih informacija, ko su ruski ljudi na srpskoj političkoj sceni? Ko su ti rusofili, pokreti, centri, partije, pojedinci? Ne postoji ni jedan ruski, vidite. I svi ovi koji se pozivaju su, znači, lažno se predstavljaju. Koji se pozivaju da su ruski ljudi. Ma kakvi ruski? Ne postoji. Ruski čovjek ima jedna zabluda. Narativ je recimo da je Dačić ruski čovjek, nema veze sa životom. Narativ je da je Jeremić, pa je nešto dobar sa Lavrovim. Ne, Jeremić je birao jednog pravoslavnog čovjeka, ono u Ujedinjenim nacijama, inače nisu nikakvi prijatelji. To je jedna glupost. Ima jedan čovjek,
koji se zove Mlađe Đorđić, on ima neke kontakte gore i tu je početak i kraj priče. Inače, partija Pokret Pojedinac ne postoji u Srbiji ko je ruski čovjek. Čak i njihov rezident za Balkan, mislim, moj dobar prijatelj, tu je 30 godina, ali on daje pogrešne informacije gore o toj opoziciji, taj neko ko misli dobro na narod. Ne, ne postoji takav u Srbiji, nažalost. Dobro, hvala. Mislim, to je moje mišljenje, možda ima neko na iza mojih leđa za koga ja ne znam. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala vama. Hvala vama, poštovani gledalci, ostanite uz KTV televiziju. Bez ustručavanja.